Bilo je jako dobro, igrali smo kod tim, znači pre dobro smo igrali, tako da jako sam se... Tribine su otišene, ginalo je sigurno vam i drago mi toliko ljudi. Pa nismo, mislim, nadali se jesmo jer ipak to je za Ligu prvaka, ali da ovako će nas bodri, da će navijet za nas, znači ne može bolje osjećaj biti. Ti si dobio poseban aplauz. Pa izlazio sam van, mislim da bi svaki igrač tako. Sada je pred nama dvije Lige prvaka, uglavnom igrači ne žele reći koga žele, ali sigurno imate neke ovako slabe. Pa ne znam, jedva čekam kog ćemo dobiti u skupine, ali sada nekog baš izvajam, kog bi želio, ne znam. Liga prvaka. Ima nekog kog ne bi želio. Ne želim uopće ništa o tome, ne znam stvarno. Naravno, htio bi Barcelonu radi Messija, radi toga, ali vidit ćemo. A koliko tebi ovo kao mladom igraču, znači sigurno puno... Pa naravno, znači, kao što sam rekao, naježio sam se čim sam čuo himnu Lige prvaka s 18 godina i to mi je, ovo mi je san. Izborili smo Ligu prvaka, odigrali smo odličnu utakmicu pred jako dobro napunjenim stadionom i eto, prestani smo slati. Koga bih htio možda u Ligi prvaka, jesi razmišljati? Pa nisam razmišljati, stignem još razmisliti pa vam javim. Je bilo možda panike ovo, kad se ostali s igračom manje? Pa dobro, to je promijenilo neke stvari, ali mislim da smo pokazali da smo fizički spremni i da smo bolja momčad i uopće nije bilo problema na kraju, nije bilo neizvjesno, tako da svi smo mogli uživati. Ivan, došli šef poslije pozdraviti vas, čestitati Zdravko? Nije. Ivan, ne daže gol karijere? Možda. Nemaš neku želju, Bajica, ja. Ima neku slavu. Pa naravno, ja bih volio, ja navijam za Bayern i siguran da bih volio Bayern, ali vidjet ćemo šta će biti. Pa niš, čestitam prije svega cijelo svoje ekipi na ulasku u Ligu prvaka. Jako smo teško, jako naporno radili za to i eto, koji uvijek trud se isplati, vratilo nam se i mislim da smo na jedan jako lijep način, u stvari s jako dobrom igrom, s jako dobrom predstavom, oba dvije utakmice ušli u Ligu prvaka. Kada se čeka u Ligi prvaka? Kako je? Hoće biti ponovo onako što je bilo zadnji put? Ja vjerujem u najbolji mogući ishod. Znači, mi mogu jedino obećati, znači, trud, maksimalno zalaganje i znači, dat ćemo sve od sebe da rezultati budu što bolji. Mi znamo, znači, da ćemo mi u tim utakmicama igrati protiv favorita, da će, znači, te ekipe biti, znači, iz najvećeg ranga, ali nećemo se sigurno predati. Dat ćemo sve od sebe da imamo što bolje rezultati i naravno da se opet dalje pišemo povijest. Negativna povijest, valjda ne ono što je bilo zadnji put. Pa ne, ja se kažem, nadam se da nije negativna povijest, da će biti pozitivna. Eto, veli, mogu obećati samo da ćemo dati sve od sebe. Koga bi ti htio? Kako će biti veštari? Pa ne znam, ništa ne radi jutra. Pa ne znam, ima nešto organizirano, ali budemo zadržali za sebe.